Sigurni smo da će se mnogi složiti sa nama da nema lepšeg osjećaja nego kada cveće uđe u dom i mirisom i bojama ga oplemeni. Vodeći se tom logikom, odmah pomislimo i da je život proizvođača cveća isti takav. Ima oni koji misle poput nas, ima oni koji pak ne misle. Mi smo rešili da pronađemo one koji zaista uživaju u svom poslu i cvećarstvom se bave sa velikom ljubavlju. Imali smo sreće, pronašli smo ih u Kragujevcu. U pitanju je porodica Marković koja nam je sa velikim ponosom pokazala svoj rasadnik nazvan Kuća na brdu. A kako su oni uopšte odlučili da uđu u ovu poslovnu avanturu, upitali smo na početku razgovora. Pa mi smo to krenuli, supruga i ja, da radimo 2005. godine, da kažem onako pomalo. U stvari, tašta moja je to već radila pomalo, pa smo mi tako usput pomagali njoj. Ja sam malo radio u nekoj firmi, posle sam to zabatalio i krenuli smo samo do 2007. praktično se bavimo samo cvećem. Pa početci su bili teški i naporni, ali opet sad kad se vratim, sve je to bilo lepo na neki način, sve je to bilo neko iskustvo koje nam je pomoglo da dođemo do ovde. Ono što su naši domaćini brzo uvideli je da je cvećarstvo jako izazovna proizvodnja koja zahteva puno truda, znanja i vremena. Tako je bilo na početku, tako je i danas, reče nam gospodin Nikola. A zahteva na dnevno nivo, bukvalno, znači to je kontinuiran posao. To je nešto što zahteva svaki dan da se, jer tu imaš nekoliko parametara, temperaturu, vlažnost, svetlost, polivanje, vodu i tako dalje, i to sve treba da se uskladi praktično. Tako da to je to, treba dnevna angažovanost. Imamo mi i radnike i nas nekoliko iz porodice što radimo, tako da nas 5-6 je uvek angažovano po ceo dan, da kažemo, praktično u plastenicima. Da bismo shvatili koji je obim posla u pitanju, upitali smo sa kolikom proizvodnjom su krenuli, a kolika je ona danas, posle skoro dve decenije vrednog rada. Pa to je bio plastenik 1,8 puta 15 metara, čini mi se, ili tako nešto. Imali smo još jedan stariji koji je bio malo duži, 30 puta 8, koji smo koristili sezonski, koji se nije ni grejao. Eto, tako smo krenuli. Sada imamo nekih 2000 kvadrata, od toga 1200 grejenog prostora i oko 40 ari na otvorenom prostoru. Tako da, eto. Možda proizvedemo možda pola miliona biljaka godišnje, otprilike 500.000, 600, tako, eto, tu smo negde otprilike. Ono što su nam gotovo svi poljoprivrednici potvrdili u poslednje vreme je da je proizvodnja poskupela. Stoga nas je interesovalo kakva je situacija kada je cvećarstvo u pitanju. Poskupela je prilično od korone, na ovamo je poskupela prilično. Transport nam je mnogo poskupeo, gorivo je otišlo, energenti su otišli. Rasad kao rasad je otišao, nije toliko koliko je ovo drugo sve otišlo, ali obzirom da se sve to mora transportuje, da se doveze, da se to tako da jeste prilično nam je poskupila proizvodnja. Pa treset ili substrat koji koristimo za sadnju nam stiže iz Letonije, biljke nam uglavnom, rasad biljaka u stvari nam stiže iz uvoza, iz Turske, iz Italije, iz Grčke, iz Nemačke, zavisi kako šta dovoljno, nešto iz Izraela, čak iz Kenije dole stiže. Pa sve je to poskupilo, sve je neke otišlo i po 10, 15, 25%, pa na kraju se odrazi na konačni proizvod. Da li to znači da je i samo cveće koje dolazi do kupaca skuplje nego inače? Pa nije toliko. Mi smo pokušavamo malo da podignemo cene, ali tržište i mi moramo da se prilagođavamo i platna mogućnost naših kupaca, tako da ne zavisi to od nas. Kad god nastupi neka ekonomska kriza, a njih ne manjka na žalost, pomislimo da će se cveće prvo naći na udaru, jer bez njega se može. Međutim, praksa je pokazala drugačije, reče nam naš sagovornik. Ja mislim da svaka roba ima svoju mušteriju, tako da za cveće će uvek da ima mušterija. Sad, mi bi voleli da je platna mogućnost naših mušterija dobra, da svi mogu sebi da priušte ono što žele, mislim. E sad, mi smo imali tipak dok je bila korona, imali smo veliki skok prodaje, zato što su maltene svi bili kući, eto, dokoni su bili, da kažem, da sade i to. I oni koji nikad nisu sadili cveće su tad kupovali. E sad, od tada čini mi se da malo stagnira prodaje samog saksijskog cveća. Kod nas, bar tako je naš utisak. Jedna zanimljivost je da prodaja dosta zavisi i od vremenskih uslova. Nama, na primjer, ako nam zaredi tri vikenda u aprilu i u maju, na 3-4 vikenda sa lošim vremenom, mi smo već u problemu, rastegne nam se proizvodnje, onda već mušteriji gube interes za cveće toliko jer su praktično zakasnili, tako da ova vrsta proizvodnje dosta zavisi od vremenskih uslova.
S obzirom na činjenicu da se sada vredno radi, interesovalo nas je da li posle dana zaljubljenih i 8. marta ima vremena za predah ili se nastavlja istim tempom. Nema odmora, mi već u maju nam stižu hrizanteme koje sad imamo za jesen. U junu, julu, ljubičice, kako se zove Božićna zvezda, stiže za zimu, tako da sve to jedno drugo preklapa praktično. Ono što svakako ne smemo da zaboravimo je da pitamo šta se najbolje prodaje. Ima li pravila ili sve zavisi od trenutne mode? Traži se dosta bilje, dosta vrsta biljaka, muškatle, petunije, to je nešto osnovno. Sam patins je dosta popularan zadnjih godina, vinka neka, ali stvarno ima dosta vrsta tih saksih, pa ljudi imaju svoje, ono što vole i to je to. Mora da postoji uvek nešto novo, postoji ta impulsna kupovina kada vidi nešto novo pa da ga probaje tako, a postoje naravno i ljudi, pogotovo starijih generacija, koji su navikli, znači ima muškatle na terasi, to mu je to, tako da za sve mušterije moramo da imamo cveće. Pošto je naš sagovornik toliko dugo u ovom poslu, za kraj reportaže interesovalo nas je šta bi savjetovao onoga koji razmišlja da uplovi u istu avanturu. Ne treba mu veliki kapital, ne mora da krene sa velikim, treba mu dosta upornosti i treba mu dosta, kako da objasnim, da želi da sazna, da nauči, da savladava znanje, znači da se ne zakopava u nekom određenom, da to što je naučio toga se drži, nego mora konstantno da se menja i da traži nove načine da poboljšava i proizvodnju i sebe i načine prodaje i tako dalje. Na kraju, ja imam utisak da je raditi sa biljkama jedna vrsta zavisnosti, znači kada uđete u taj posao, to je već kraj, što kažu. Izgleda da zaista tako jeste, jer Markovići nemaju nameru da dižu ruke od ove proizvodnje. Moguće je samo dalje unapređenje poslovne priče, da li u vidu poboljšanja proizvodnje ili njenog povećanja. To će vreme pokazati, a mi ćemo sa zadovoljstvom nastaviti da pratimo njihov rad.